iz Pirotskog Radničkog i još jedna uspešna proba protiv ekipe iz samog vrha Srpske ligi Istok. U budućnosti iz Popovca Beli su igrali nerešeno 2-2. Gledali smo dva različita poluvremena. Radnički je dominirao u prvom delu, gosti bili bolji u nastavku. Zahvaljujući izuzetno efektnim golovima Darka Stojanovića iz 16. i 37. minuta, Beli su posle prvih 45 minuta vodili sa 2-0. Posle brojnih izmena u nastavku sasvim druga slika na terenu. Gosti su zaigrali mnogo agresivnije, iskoristili dve greške naše odbrane i preko Stojeva i Đorđa Stankovića došli do izjednačenja. 2-2 je i najrealniji ishod ove trening utakmice. Kao da su bile dve druge ekipe na terenu, mi posle te dve izmene u drugom poluvremenu nismo ličili na ono na što bi voleli, na što bi trebali. Generalno mogu biti zadovoljan sa da znam snapte veći rezultat, to sam negde potencirao i na ovim ranim utakmicama, ali mislim pre svega da moramo biti zadovoljni tim prvim poluvremenom, da smo stvarno pokazali totalnu kontrolu, dominaciju, dva prelepa gola, još dosta nekih situacija koje smo kvalitetnije morali da rešimo i praktično bez neke situacije da nas protivnik ugrozi, međutim u drugom poluvremenu opet totalno suprotno, sigurno najslabije poluvreme na ovim pripremama. Jednostavno protivnik izašao dosta agresivno, visoko, mi se tu nismo snašli, za 2-3 minuta smo primili dva čudna gola bez igre praktično i onda ušli malo u nervozu. Ono što treba istaći je da je u drugom poluvremenu igrala budućnost Radničkog. Neko u šali reče da je Božidar Mančić, koji je takođe izuzetno mlad, delovao kao razredni starešina među klincima. Naravno, gde su mladi, tu su i oscilacije, zato je potrebno strpljenje. Trener Marko Vidović ističe da se na ove momke u buduće može ozbiljno računati. Mislim da smo imali u samom finišu, odnosno smo završili utakmicu, 7-8 momaka koji imaju pravo da nastupaju još za juniora. Darko koji je dao dva gola, on je dalje junior. Mislim, to moramo biti jasni. Onda neke stvari koje se tu dešavaju, to je sasvim logično za momka koji nema ni 19 godina. Ali to je nešto što treba da greje Radnički u sledećem periodu, odnosno da neka zaliha, kako kažu, za budućnost. Tako da s te strane nekog potencijala ima, ima prostora za napredak, ima prostora za dalje. Eto, kažem, mislim da ćemo delovati bolje i ozbiljnije još kad se dva, tri igrača vrate iz povrede i da kompletiramo ekipu polako i da se u toj poslednjoj nedelji fokusiramo na još neke detalje da se što bolje spremi. Generalnu probu pred nastavak prvenstva Srpske ligi Istok Radnički ima u nedelju. U Pirotu od 13 sati i 30 minuta igra protiv Niškog Car Konstantina.